su oni nisu to isto radili. A za njih je uvreženo mišljenje da oni žele da vladaju svetom, da unište običnog čoveka pa šta, i tako dalje. Pa šta je, neki vladaju svetom. Da je Dragan Malešević Tapije živ, ja bih voleo da on bude vladar sveta. Je bio tolerantna ličnost, je bio šarmer, je bio balkanski mangup, bio otvoren za sve priče. Pa mnogi moji prijatelji i novinari, kad su ga prvi put videli, prosto su bili opčinjeni sa njim, zaljubljeni u njega. Zašto je bio čovek fenomenalnog duha, fenomenalnog znanja i jako uticaj, onako kao pojedinac, kao magda je nekakav. On tako pametno i lepo pričao. On je prvi izmislio medijsku priču, drugačiju, jel daš, nego što se ovo danas ponavlja, inkarnacija. Ja sam Vajda Nagik, ja nisam Dragan Malešević. Da, on je imao pet života. Da, ja imam pet života. I to je sve pilo vodu, zato što je on to jako lepo pričao. E, onda su neki krenuli na njega, krenuli se, kaže, aha, on je bio Arkanov drug, on je radio za Saveznu državnu policiju, on je njima crtao pasoše, vamo tamo, on je učestvovao u ubistvima, on je ovo, on je ono, on je imao diskoteku, on je valjao drogu, nije valjao drogu. Ni Željko Ražnatović nikad nije radio drogu. Ali to su mi smo mala čaršija, mi živimo toj duhovne hrane zvane glasine, laži, poluistine. Neki ljudi kod nas su napravili čak i karijeru po tome što oni eto sve znaju.